Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je danas obeležavanju Dana sećanja na 17. mart 2004. godine i pogrom na Kosovu i Metohiji. On je u svom obraćanju istakao da Srbija, kao i svi drugi, ima pravo da brine o svom narodu, o njegovom zdravlju, sigurnosti i svakoj dobrobiti na koju, poput svih ostalih, i naš srpski narod ima pravo. I Srbija to radi ne zveckajući oružjem, ne maštajući o vojnama i pogibijama, ne huškajući na krv, bez ikakve želje da bilo kome bilo šta oduzme, ali to nikako ne znači da će Srbija dopustiti bilo kome da se 17. mart ponovi. Nije spremna Srbija na to, niti će ikada više biti spremna. Pravo na život je osnovno ljudsko pravo i mi ćemo ga uvek braniti. I kao što ne ugrožavamo to pravo drugima, nećemo dozvoliti da bude ugroženo ni Srbima. I kao što mi nikoga ne teramo, nećemo dozvoliti ni da Srbe proteruju, onako kako su ih proterivali čak i na kraju 20. i na početku 21. veka. I mi ne vodimo nikakvu ekspanzionističku politiku. To nije nikakav san o nekakvom srpskom svetu. Nema to veze sa srpskom hegemonijom. Niti mi želimo da upravljamo osim sobom i svojom državom. Nemamo aspiracija prema teritorijama, ne ugrožavamo, ne pretimo. Jedino što tražimo jeste da nam svi dopuste da izvršimo svoju obavezu. Obavezu da pamtimo i obavezu da ne dozvolimo da se zločini ponove. Isto tako i obavezu da svoju zemlju činimo snažnijom, uspešnijom, razvijenijom, boljom i za njene građane i za sve oko nas. Obavezu da budemo pobednici bez krvi i rata, najbolji u ekonomiji, zdravstvu, sportu, obrazovanju i svemu ostalom što čini razvoj i napredak. Isto to želimo i drugima, da se bave sobom i budu uspešni, jer smo svesni da je zločin alatka gubitnika. Pobednicima on nije potreban. Pobednici pamte, ali opraštaju i idu dalje. Gubitnici se vrte u jednom te istom začaranom krugu. Predsednik Vučić je rekao da pogrom prevazilazi sve ostale zločine jer je on ne samo čin, već namera, politika, predumišljaj da se neki kraj, neka zemlja nasilno očisti od pripadnika drugih nacija i vere. Ne može da postoji razlog za obračun sa pripadnicima čitavog jednog naroda, za odmazdu nad svima njima, za kažnjavanje zbog imena, vere ili nacije. Nema ni jednog zato koje može da opravda nečiju nameru, da neki narod zgromi, uništi, što su sve značenja ruske reči pogrom, kojim s jasnim razlogom nazivamo i ono što se dogodilo Srbima, njihovoj, našoj imovini, našim crkvama, kulturnoj bašteni 17. marta, pretačno 17 godina. Pogrom pritom prevazilazi sve ostale zločine, jer je on ne samo čin, već i namera, politika, predumišljaj, da se neki kraj, neka zemlja očiste fizički nasilno od pripadnika druge nacije ili vere. I to se, i nemamo pravo da to prećutimo, dogodilo 17. marta na Kosovu. Drugačije objašnjenje činjenica da je u organizovanom nasilju pred očima međunarodne zajednice i njihovih oružanih snaga tog dana pobijeno više Srba, da ih je skoro 1000 povređeno, više od 4000 proterano, 930 kuća i domova spaljeno i uništeno, 35 crkava i manastira oskrnavljeno ili devastirano, niti postoji, niti je moguće. Više od 60.000 Albanaca je u tom pogromu učestvovalo, organizovanih 60.000, vrlo svesno upućenih 60.000 na Srbe u Prištini, Mitrovici, Uroševcu, Čaglavici, Kosovu polju, Obiliću, Lipljanu, Štimlju, Đakovici, Vučitrnu, Vitini, Peći, Prizrenu, Lapljem selu, Svinjarima, Podujevu. Upućenih da reše srpsko pitanje na Kosovu, i to tako što će Srbe proterati. Paljenje kuće, uništavanje crkava, takođe preciznije od svega govori o namerama. Posle 17. marta Srba ne samo da više nije trebalo da bude na Kosovu, nego nije trebalo da postoji ni bilo šta čemu bi mogli da se vrate. Ni kuća, ni crkva, a tim ni istorija, tradicija i kultura. Predsednik Srbije je poručio da sve ovo nemamo prava da prećutimo i istakao da imamo obavezu da budemo pobednici bez krvi i rata, najbolji u ekonomiji, zdravstvu, sportu, obrazovanju i svemu ostalom što čini razvoj i napredak.